poseti kraljici. Mislim da je to sve, Zekane. Oh, sjajno! A sada da malo odremam. Wow! Oh, imamo gosta. Zdravo, Ružo. Izvoli, Medonjo. Oh, šta je bilo? Izgledaš kao da su ti sve lađe potonule. Oh, evo šta je. Dragi Medonjo, molim vas, dođite u moj dvorac na čaj. U potpisu kraljica. Oh, zašto si se snuždio? Treba da si srećan. Oh, ideš na čaj sa kraljicom, Medonjo. Čaj sa kraljicom. O, zabrinut sam. Nikada nisam pio čaj sa kraljicom. Šta da radim? O, šta ako ne budem umeo da se ponašam? O, ja nemam manire. To jeste problem. Ali srećom, došao si na pravo mesto. Pa zaista? Jeste? Da. Naučit ćemo te manirima za čaj sa kraljicom. Zar ne, Zekane? Da. Naravno da hoćemo. Oh, hvala vam. Oh, hvala vam oboma. Nema na čemu. A sada da se bacimo na posao. Oprosti. U redu. Od čega da počnemo? Treba ti odgovarajuća odeća. Pa? Ho, žao mi je. Ništa mi se od toga ne dopada. O, pa šta bi ti voleo? Ovo? Sviđa mi se ovo. Mislim da baš nije prikladan za kraljicu. Kako to misliš? Sačekaj malo. Pa da te vidimo sada. Sjajno. Savršeno. Obukao si se. Treba da naučiš i da hodaš. Kako to misliš? Hoće da kaže da treba da hodaš pravo. Samopouzdano. Ovako. Ho, prosto kao pasulj. Da, hoda kao tromi medved. Učinit ćemo da hoda poput princa. Ide ti baš dobro. Ne, baš nimalo ne napredujem. Ne blesavi se, Medonjo. Ide ti sjajno. Samo napred. Hodaj uzbrdo. I stižemo do poslednje lekcije. Ovo će da bude najbolja šala do sada. Čaj sa kraljicom. Kako da ne? Eno stane. Pitam se da li bi ona želela na čaj sa kraljicom. Draga Stano, pozivam te u svoj dvorac. Popi sve! Sad! Tako je, Medonjo. Odmereno srkanje. Takvo srkanje priliči kraljici. Nisam znao da ispijanje čaja može da bude... Zabavno! I poslednja lekcija, Medonjo, treba da ponavljaš za mnom. Četiri čavčića na čunčiću čučeći cijuču. Četiri čavčića na čunčiću? Ne, to je za Medonju. Oh. Četiri čavčića na čunčiću cijuču. Četiri čunčića čavčića cijuču. Ne. Četiri čavčića na čunčiću
tuče ti cijuču. Odlično, Medonjo. Uspeo je. Uspeo sam. Znaš šta, Medonjo? Mislim da si spreman za ispijanje čaja sa kraljicom. Hvala vam, drugari. 4 čavčića na čunčiću, čučeći cijuču. Tako je. Zdravo, drugari. Slušajte. Šta je to, Stano? Draga Stano, pozivam te u svoj dvorac na čaj. U potpisu kraljica. Wow! Dobro sam. Kuda žuriš, Plavka? Upravo me je kraljica pozvala u svoj dvorac na čaj. Zar ja, Plavka, sa kraljicom? Znala sam da je samo pitanje vremena kada će kraljevska porodica da me uzme pod svoje okrilje. I tebe je zvala? Draga Plavka, pozivam vas u svoj dvorac na čaj. U potpisu kraljica. Medonjo, daj mi svoju pozivnicu. I ti, Stano. Šta misliš, Ruža? Prepoznajem ovaj rukopis. Nisam znao da poznaješ kraljicu. Ne znam, ali znam ko je ovo napisao. Ko bi to bio, Ruža? Ove pozivnice je napisao Bane. Šta? Pa, čak sam se i okupao. A ja sam glancala kljun. Ovoga puta je preterao. Sirotani. Krenite za mnom, drugari. Pa, kuda ste se svi uputili, Ružo? Da popijemo čaj sa kraljicom, razume se. Sjajno. Zar to nije šala? Ružo, koliko ti kraljica zaista poznaješ? Jednu jedinu. Kuda ste krenuli? Idemo na čaj. Sa kraljicom. Šta? Samo sam se šalio. To je bila šala. Veruj mi da zaista idemo na popodnevnu čajanku s njenim kraljevskim veličanstvom. Mogu li ja s vama? Imaš li pozivnicu? Ne. Žao nam je. Dobrodošli. Stigli smo na kraljičinu čajanku. Njeno kraljevsko veličanstvo vas očekuje u salonu. Šta se događa? Hvala vam što veličate moju čajanku. Vi ste prelepi. A i hrana je božanstvena. Da, na mom dvorcu ne morate da imate istančane manire. I da budete vaspitani. Neko zvoni. Zdravo, Zekane. Ja sam ser Zekan. Ser Zekane, mogu li ja da popijem šolju čaja s kraljicom? Možeš, pod jednim uslovom. A to je? Garson! Još jednu limunadu za mene, molim vas. U redu. Evo stiže. Ružo! Molim, Zekane. Bilo bi sjajno da si prava kraljica. Da. Mogao bih da radim šta želim i kada poželim. Da, a ja bih... S kim god poželim. O, i uvek bih pobeđivao, jer bih izmislio sva pravila. Da, pretpostavljam. A ti bi nosila najlepšu krunu na svetu. Imali bismo fabriku kolača. Ne, 3 fabrike kolača. I jezero od sladoleda i malog guštera. A brbljivog, ušatog, plavog zeca? To ne postoji. Bazen, da, i prelepu baštu. Laku noć. Laku noć, Ružo. Igraonicu. Baš sve.
Ostoja može da zaspi. Čuješ li to, Zekane? Muzika. Zekane? Zekane, ti sviraš. O, božanstvena melodija. Hvala ti, Ružo. Sam sam ju komponovao. Očarao si me. I dan je predivan. Savršen dan za igru. Hajde, Ružo. Jubi! Sačekaj da se obučem, ludice. U redu, drugari. Koju ćemo igru? Oh. Šta ih muči? Reći ću vam šta ih muči. Ostoja je ljut. Ostoja? I pravi je mrgud. Rekao mi je da ne liči na papagaja, nego na groznu vranu. I neće da mi vrati loptu. Zaglavila se među granama. Dok sam učitala pesme koje sam mu posvetila, on je zjevao od osade. A kada sam ga pitao da počeškam leđa o njegovo stablo, rekao mi je da nađem drugo drvo o koje ću da se češkam. On ponekad jeste pravi mrgud. Aha, ovo nije običan mrgud. Ovo je strašan mrgud. I kada kažem strašan, mislim zastrašujući. Hajde da vidimo šta se događa, Zekane. Ružo, čuješ li isto što i ja? O ne. O, zdravo, Zekane. Vrišite, to boli. Pogodi me. Vidi pa se. Zašto uvek skaču po meni? Zato što si tako neodoljiv. Hajde, idemo do Ostoje. I nemojte da pravite neke gluposti. Pitaj ga. Zdravo, Ostoja. Zdravo, Ružo. Zdravo, Zekane. Kako da kažem, neko pravi probleme? Nisu valjda žirovi. Ne, nisu žirovi. Već, Ti! O! Svi kažu da si mnogo namrgođen. Šta da radim? Oni mali žirovi su cele noći pravili žurku. I nisam ni oka sklopio. Umoran sam. To je sve. U potpunosti te razumem. Kada je Ruža umorna, i ona postane pravi mrgut. Molim? Slušaj, Ostoja. Sada je mirno i možeš da dremneš. A mi ćemo da nađemo žirove i kažemo im da budu malo tiši. U redu. Žirovi! Žirovi! Hajde da razgovaramo. Oni misle da se igramo, Ružo. Probudi se, Ostoja. Ne treba da se izvinjavaš. Šta je bilo, bilo je. Drugari? U redu. Ali, ako mi ne zameraš, voleo bih da odspavam. Spavanje? Ali ja hoću da se igram. Ja hoću da spavam. Razumem. Pre bi spavao nego se igrao sa mnom. Znam kada nisam poželjna. Zbogom, Ostoja, zauvek. Čekajte, hajde da razgovaramo. U redu, živi. Stanite gde ste. Rekoh, stanite. Ponovo to rade. Skaču po meni. Ko je to? Ja sam. Molim te, vrati mi loptu. Molim te. Toliko želim da spavam. A ja želim da igram fudbal. Baš ti hvala. Izvoli, Bane. Samo želim da dremnem.
Prestanite! Dosta je bilo! Sjajna igra! Ovo nije igra! Treba da razgovaramo! Ma šta to rade? Gruža! Kupavac! Stižem, Zekane! Evo se! Zekane! A, hoćeš i ti, Ružo? Ne, ne želim! Wow! Hvala ti, Ružo! Sada, želim nešto da vas pitam. Radi se o Ostoji. Uhvati nas! Ne, sačekajte! Stanite, vratite se! Ovako nikada nećemo da ih uhvatimo. Kako da ih nateramo da budu tiši i smire se? Molim te, prestani, Medonjo. Želim da spavam. Nastavi da sviraš. Imam jednu ideju. Neka te prate, Zekane. Dobro me slušajte sada, nevaljalci. Želim da vas zamolim za veliku uslugu. Za jedan veliki hrast. Ovo je baš tu. Aj... Predivna svirka. Divno je da si opet nasmejan, Ostoja. A mi imamo dogovor, zar ne, Žirići? Da, Ružo. Hej, moja lopta. Hvala ti, Ostoja. Ja ću da te počeškam, Medonjo. Hvala. Zdravo, Stano. Mogu li iznova da čujem one stihove? Da. O dragi stari hrastu, iz tebe sve dobrote rastu. Ti si drvo, mudro i staro, do tebe mi je mnogo stalo. Hvala ti, Stano. Mislim da sada znam kako da utišam one žiriće. Pa otpevaj u spavanku. Mislim da ću i ja da zadremam. Zekane, zar sam i ja mrgut kad sam umorna? Sigurna sam da to nije istina. Samo sam želeo da se Ostoja osjeća bolje. U redu onda. Hej, da čuješ moju pesmu? Napisao sam je za tebe. Da, jedva čekam da čujem. Kada vidim osmeh tvoj, ti ulepšaš život moj. O, preslatko je. I to se često događa. Za mene je ona najlepša. Divan si, Zekane. Uvek sam nasmejana.
Ružina predstava. Mogu li? Molim te, Ružo. Zekane, zauzeta sam. Molim te, Ružo, toliko to želim. Molim te. U redu. Možeš da budeš jedan od tri medveda. Da! Neću da te razočaram, Ružo. Da, gde sam stala? Koji? Ne razumem, Zekane. Koji sam medved? Mama medved? Ha! Sjajno! Pokušat ću ponovo. Ružo! Šta je bilo, Zekane? Ovo je tvoje. Hvala ti. A sada da završim pisanje komada. Ili nećeš ni da glumiš medveda? Neću više da smetam! Ups, izvini! Gotovo! Predstava je spremna! Zlatokosa i tri medveda. Jajno, Ružo! Ja ću da budem mama medved! Polako, imamo još glumaca u predstavi. Još glumaca? Da, tu su beba medved i tata medved. Da, i Zlatokosa i Vuk! Nema Vuka, Zekane. Drugari, da li vam se dopadaju vaše uloge? A, da, uloga naratora je naprosto fantastična. Zadovoljan si, Ostoja. Medonjo, ti si tata medved. Od uvek sam želeo da budem medved. Bane, ti si beba medved. Oh, zar ja da budem beba? Da. I Stano, ti si Zlatokosa. Daću sve od sebe u predstavi, Ružo. Videćeš, Stano. Zlatokosa je dobra. Baš kao i ti. Ja se nadam da ću da uspem. A naši mali žirovi će da budu vesela publika. Idite na igralište. Mi vežbamo za predstavu. Ovi mali žirovi su baš neposlušni. U redu, Ostoja. Ti prvi počinješ. Jednom davno živeše devojčica po imenu... Zlatokosa! Obožavam ovu bajku! I dobru predstavu koga ja glumim! Za tebe nema uloge, Plavka. U redu. Ja sam rođena glumica! Ispod ovog perja krije se prava zvezda. Polako, Plavka. Možeš da radiš nešto drugo. Zar ne, Ružo? Šta? Pa naravno. Zadužena si za ozvučenje. Ozvučenje? Šta je to? Pa, zvuci prirode. Ili životinja. Ne, ja ne želim time da se bavim. Ja sam prava glumica, drugari. A da li želiš da budeš rediteljka? Šta je to? To znači da si ti glavna. Ja volim da budem glavna. Odlično. Pripremi sve za predstavu. A ja ću da se pobrinem za kostime za naše glumce. U redu. Tri zdele za kašu i tri kašike, pa trebaju mi stolice. Nadam se da je Plavka dobro. Čini mi se da je nezadovoljna. U redu, Stano! Kakva divna kuća. Tako sam umorna i glad... Stano. Treba glasnije da govoriš. Oprosti, Plavka. Ovako, slušaj. Kakva divna kuća! Vidiš, treba da daš baš sve od sebe. Kakva divna kuća. To nije
beba medved. Ovo je beba medved. Gugi, gugi, gugi. Ko je spavao u mom krevetu? Kme, kme. U redu. A sada probaj ti. Gugi, gu. Ko je spavao u mom krevetu? Kažem ti da mama medved treba da nosi ruž za usne. Ona je mama medved. Ja ne želim da stavim ruž za usne. A ja ne želim da vičem. A ja ne želim da kmečim kao beba. Ja sam rediteljka i ja odlučujem o svemu. Ovo je samo igra, Plavka. Medonja je u pravu. Ja više neću da se igram. Zdravo, drugari. Kako napreduje proba? Zapravo, ne baš najbolje. Gde je Plavka? Otišla je. Sve vreme nam je samo naređivala. Ja sam morao da kmečim kao beba. O, ne. Drugari, vi pripremite sve za predstavu, a ja idem da razgovaram sa Plavkom. Plavka! Tu si. Šta se dogodilo? Oni me ne vole. Naravno da te vole, već ne vole da im neko tako naređuje. Žao mi je, samo... O, ja želim da glumim u predstavi. Molim te. Žao mi je, ali nije bilo dovoljno uloga. Ja sam pogrešila. Zašto prelepa Zlatokosa ima samo tri medveda? Tri medveda nisu dovoljna. U pravu si, Plavka. Tri medveda nisu dovoljna. Kuda si krenula, Ružo? Videćeš. Počinje predstava. Kada počinje? Smešno je, smećemo se. Smešno je. Žirići moji, strpite se malo. Predstava uskoro počinje. Gde je Ruža? Wow! Rekla mi je da uskoro počinje. Idem ja da je potražim. Ruža! Tada! Šta je to, Ruža? Odlučila sam se za jednu drugu predstavu, Zekane. Naziv je... Stana i četiri medveda. Idemo. Četiri medveda? I tata medved kaže... Hej, ko je spavao u mom krevetu? A mama medved kaže... Ko je spavao u mom krevetu? I beba medved kaže... Kme, kme... Ko je spavao u mom krevetu? O, naravno. I baka medved kaže... Ko je spavao u mom krevetu? Ja! To sam bila ja! Pozorišni komad, Ruža. Zaista? Da, naziv je Ser Zekan i Zmajevi. O čemu se radi? Pa, ja sam hrabri vitez na belom konju, Ser Zekan, i spasavam prelepu princezu iz čeljusti groznih i strašnih zmajeva koji bljuju vatru i gutaju sve oko sebe. Zekane, zvuči divno. Zamišljam sebe u ulozi prelepe male princeze, sa rumenim obrazima. U pomoć, vikala bih, a onda bi me spasao prelepi vitez na belom konju. Tako je, bila bih najlepša princeza. Baš teta, mislio sam da ti glumiš zmaja. Zmaja? Jako smešno, Zekane. Jako smešno.